I pozdrav ljudi, evo nas u prvoj epizodi Skywarsa na Sunnycraftu. Znači, mi ćemo ovdje malčice igrati par ovih rundica i da počnemo. Znači, prvo će nam trebati dolima kovčega. Ćemo sve brzo, samo brzo moram ovo odraditi. Kupio sam što mi je trebalo. Znači, kidamo neko, ima još često od toga vam pokupiti to i to. Drugo ne treba, treba će mi drva. Tako, dobro. Pogodio sam ga kaj treba. Išao sam na cilja nekako. Pogodak, i on je nije. Još jedan. Pančka, fuck. Oh my god. Yes, me povedati, da si jaz toliko. Dobre. Jesi ti ima mečku duže. Krasi čit, majku ti tvoj. Imaš i tjenčku. Dobre, ja sam nešto pobedio. Ubio mi se, nije pobedio. Ajmo dalje. Da smanjimo ovu. Još. Hajde počni. Gdje mi je čest? Dobro, treba se lava. Posudni. Nema nikakvi bokova, hajde. Treba će ovo... Fuck! Spasao sam se. Šta je ovo, samo patike, nemam ništa drugo. Ne mogu da porasti ovim mačem, tako da probam tamo. Fuck, smadrat će. Ubit ćeš me, ne. Fuck! Ajmo dalje. Ovo je zadnja runda za danas. Evo. Hajde, bum. Yeah, babe. To mi treba. I treba malo drva.
dok mi neko nije skočio. Da me ubije. Te još ima čest. Može unutra. Imam ovo. Traćem to. Ma... Nema. Metalni mač. Opsiram treba. Da začepimo gore. Okej. Praćam. Nema ne pravo. Ja mi strela. Pa je ovo, mene neko zeza. Ja me neko zeza. Fuck. Samo dovoljno jedna strela me sad skinu. To sam pričao. Četvrčina jedna. Ok, pašemo Apple. Pošto znam sigurno će doći. Ma ta se duže. Ako ne baciš do... Evo te oca tvoj. Gdje? Ovo je jedan Ender Pearl, znači koga nismo koknuli. Što imamo od ovog nesretnika. Ništa posebno, malo ovo jače. Dalje. Cheat, ovo je cheat, brate. To je bilo to za epizodu, znači, pa nisam ja pobjedio, ali bila je dobra igra, pozdrav.